stanje u saobraćajnu i vremenska prognoza. 2 u 1, dakle, napolju sunčano, gde se trenutno nalazite, nećemo reći kolega, ali ajde da probamo. U ulozi specijalnog gosta i našeg reportera, Aco, Aco, stani. Opa, i priča i vozi. Dobar dan. Takva je situacija da ja sad moram da vozim, znači izvinjavam, ali sve u redu, gužve, pa polako ide ovaj auto. Sam prati auto ispred sebe traku i nigde ja ništa nema, bezbedni smo, sve u redu. Da, znaš šta, svaki put kada pričamo s tobom, meni se dopada prvo i taj, prvo taj mladalački duh, pri tome, gledaj, mi stariji kad gledamo odavde, nema ni podočnjake, pa to bre, ko beba, ovako, a kad si pogledao negde na gore, verovatno prema semaforu, ja kažem, my James Bond može da bude, 100%. Vidi, ako treba... Tu sam. Ono što smo utvrdili to je da si nam lep, svež, odmoran, dobro raspoložen kao i uvek, da je napolju lepo vreme, da Miholjsko leto je ove jeseni u punom zamahu, da je gužva u saobraćaju, da si pažljiv vozač. I lepo me neguju u kući. U stvari me lepo neguju u kući, to je to. Kako? Lepo me neguju u kući. E, gledaj, sad si sam izložio kartu. Odmah te pitam ko je kod kuće i ko te neguje. Pa ti si sam to, tako si se ponudio. Pa dobro, evo, moja doktorka mene neguje kući, sve je u redu. Lepo, živam zaljubljen sam, lepo me vezi i to se svakako vidi na mom licu i na način kako ja sviram i zaista, rako, hvala Bogu što je sve tako. Pozdrav za doktorku, a što se tebe tiče doktor na harmonici, Moravsko predvečer je, druže. 28. Veliki kod. 28. Tako je, MTS Dvorana. MTS Dvorana, a veče pesama Obrana Pljevovića. To je neka muzika koja, moram da kažem, 60. i 70. godina nastajala i ona je trajala dugo, dugo i onda se nekako malo povukla, došli su neki drugi žanrovi i trendovi, ali to je ipak neka naša najlepša narodna muzika komponovana i ja, naravno u saradnji sa porodicom Obrana Pljevovića i njegovim unukom Dušanom, došli smo na ideju da te pesme ne zaboravimo, da te pesme malo urodimo nekim modernim zvuku, aranžmanima, da te pesme ponovo izdamo u A Studio Ton muzičkoj produkciji i da taj koncert bude nekako i tradicionalan svake godine. Najveći hitovi njegovi su, svakako to svi znate, Devojka iz grada, Šumadija koja otpeva Miroslav Ilić, Plasnim se ovu travu, Moravsko predvečer i mnogo nekih lepih pesama koje imaju fantastične tekstove, ali se nisu čule. Tako da mi sada želimo te pesme da se čuju i da pokušamo da malo tu muziku držimo prisutnom i da kažem da je to neka najlepša srpska muzička kultura za koju se mi borimo i hvala vama što nas podržavate i pratite. Da, ej, hoću samo ti kažem, te i takve pesme, ja slobodno, čak i oni koji se hvale time da ne slušaju narodnu muziku, bi smeli da se pohvale, da to imaju u svojoj datoteci i da te pesme, jer to je evergreen domaće popularne muzike. Baš evergreen. Ej, sve vreme po glavi preturam i tražim kako idu, znam da šapuću Vrbaci i to tako, kako ide to Moravsko predvečerje? Samo me podsjeti malo, kako otprilike se dešava? Noć silazi niz grane, orove. Dalje? I pale sele i šorove. Vidio, to peva Miroslav Ilić, ja sam... Ne, znam. Nego, znaš šta, to je bilo ono ko dobar dan u neko vreme, moje vreme, i ne postoji nikog ko nije zna, a evo ja sad se prisjećam reči. Tako da moram dođem na koncert. Dođem, molim te, moram da kažem da je ostalo još karata. Gledalci koji žele da kupi karte mogu da to obave na MTS Dvorani, njihove blagajne ili putem njihovog sajta. Tako da biće nam jeste praznik i lepe muzike, jedan pravi muzički događaj vrhunskog zvuka i kvaliteta na koji smo mi navikli publiku kada mi radimo koncerte. Tako da jedva čekam da sviramo u četvrtak. A ko će se da dođe kao specijalni gost? Pa gosti su najbolji pevači narodne muzike. Miroslav Ilić, Snežana Đurišić, Ana Bekuta, Jelena Bročić, Radiša Urošević, Snežana Kupunović, Dejan Đekić, Dejan Edić Tevec, Aleksandar Tirnanić, Jasna Kočijašević, Mlada Nada, Sandra Maldenović, tako da mnogo, mnogo kvalitetnih pevača na koncertu, 11 vokalnih interpretatora vrhunskog kvaliteta i oni pevaju tu muziku baš kako treba, tako da se radujem da to uradimo i da te pesme ostanu posle zabeležene i na našem Master of Music YouTube kanalu. Ti si, iako si jako mlad, ozbiljan čuvar tradicije. Znaš, i kad kažeš, kažu da ako je iko u Srbiji zaslužio da mu se dođe na koncert u znak sećanja, to je pokojni Čika Obren. To si ti rekao. I kad kažeš Obren Pjevović, retko ko uopšte zna o kome se radi, a onda ti poređaš i kažeš Moravsko predvečer je Duga Lijelica Planina, Oj Moravo ti je rekao, Kafu mi draga iz Peci, Eh Damije. Dakle, jedna ozbiljna playlista,
pa nekih pesama za koje, evo, ja sam mislila da su izvorne. Tako da, lepo je. Zanima me ko će doći i ko je ta publika, jer znamo te i u nekom modernom aranžmanu, ali znamo da i ovo, kada je tradicija u pitanju, radiš fantastično. Ljudi koji su ti ukazali poverenje, koje si rekao da dolaze, su svako od njih bi mogao da ima svoj koncert solistički i da napuni tu dvoranu. Tako da pretpostavljam da će ovo biti onako veče za vašu dušu. Tako je, mi ćemo uživati, evo, mogu da vam kažem i na probi kada smo radili, te pesme tako lepo i brzo se čitaju sa nota, da, jer to je neka naša, da kažem, geneza, da mi kao, kažem, Srbi pravoslavci smo potekli od te muzike, da smo svi odnekle došli sa tog sela o kom je pisao i pevao Čikobren, tako da zaista se svi identifikujemo s tom muzikom i bit ćemo, da kažem, prigodno i stilizovani na tom koncertu sa nekom lepom nošnjom, tako da baš se radim da vratimo taj duh i u Beograd, jer je Beograd centar Šumadije, tako da Čikobren je opet. Tako da jedno čekam da zapčiramo i moram da priznam da prvi put posle mnogo tih koncerta koji sam radio ima malo tremu, jer je ovo zaista događaj veliki, a to organizujemo mi sami kao muzička produkcija A Studio Ton. Tako da nadam se da će sve da protekne kako treba. Dobro, će da protekne, tu si se, vratio si se u Pomoravlje i pored Morave, nego da ti kažem, ako su oči ogledalo duše, tebi baš očigledno ovog trenutka ništa ne fali. Znači, doktorka, osim što treba samo ta emotivno nekako da te obrali i sve će da bude u redu. No, daj mi samo za kraj, kad je koncert i gde da se kupe karte? 28. septembar, četvrtak, MTS dvorana. Karte možete kupiti na blagini MTS dvorana ili na njihovom sajtu. Dođite, ostalo je još malo lepih karata, tako da radujem se da sviramo za vas. I još jednu samo stvar koja mi je fantastična, to sam našla u pripremi za razgovor sa tobom. Dakle, kao kompozitora Čikobrena je proslavila Devojka iz grada, a za nju je tekst napisao Dobrica Erić. Peva Miroslav Ilić, tako da ovo je jedan ozbiljan deo istorije, savremene istorije koju će ljudi moći da čuju i bravo za ovo, Aco. A naravno pozdrav i za doktorku. I pazi kako voziš. Ćao, pazi kako voziš.